Ovde možete da pogledate jednu sortu starog krompira koja su u Srbiji sela još pre prvog svetskog rata. Ovaj danas je gotovo maltene potpuno izumrela. Kore mu je ljubičaste, odnosno svetlo ljubičaste boje. Evo možete pogledate. Svetlo ljubičaste, dok je unutra bele boje ima solidnu krupnoću, naravno nije rodan kao ovaj, ove neke novije hibridne sorte, međutim ima sasvim zadovoljavajući prinos i uz optimalan uzgoj na jedan ođak možete bez ikakvih problema da izvadite i po kilogram čak i više krompira, ali znači uz dobro džubrenje, navodnjavanje, brigu i tako dalje. Ovaj, kada se raseče unutra je bele boje, odličan je U kuhinji da se koristi u raznim specijalitetima, u raznim, kako bih rekao, može da se koristi u svim jelima gde se inače koristi krompir, ima izvaredan ukus i ono što je jako bitno, jako je reproduktivan, znači od njega možete da ostavljate vaše seme, odnosno vaše krtolele, za svaku sledeću narodnu, narednu godinu da ne zavisite od apoteke. Znači, zoptivalan uzgoj može da rodi jako dobro. Nešto manje znači već ove današnje sorte, međutim, ako se dobro uzgaja, znači na jednom od džaku preko kilogram krompira možete da imate. Ovaj. Danas, nažalost, ovaj krompir jako redko može da se nađe. Ja sam sasvim, sasvim slučajno naišao na jednu manju količinu, tako da sam uspio nešto da malo da ga razmnožim i ovaj da ga pustim u prodaju. To bi bilo to.